Ja kod mandatara umjesto iz torbu da izvadim dokumenta, ja vadim gaće i filcane papuče. Ne, ne, ne faćaj se za slušalicu. Ne faćaj se. U buduće ja ću da razgovaram s telefonom. Ova došla samo za preporuku, odnela mi 350 evrića. Naravno, naravno mi odnela, je zbunjen, iznenađen, tek izašao iz harema. Zato što ti mi drekaš nad glavu ko da je smak sveta. Dobro, dobro, ali sad bih stvarno... Ja da čutim, ma. Neću da čutim, ovo je dijalog. Ma kakav je dijalog? Čutkuje, ovo je dijalog, ima da se dijaloški raspravlja. Ne normalno, pa raspravljaj ti sa njima, a nemoj sa mnom da raspravljaš. Nisam ja ovdje došao tebi da podnosim račune. Šta vičeš? Ma ćao, nemaš, ćao. Ne raspravljaj se s mene, ne raspravljaj se. Može si u dogovoru s ovu Fuksu. Ona meni izgaće, izvadi 350 evrića. Šta je staj kapućino?